Odmah po preuzimanju ekipe, novi trener košarkaškog kluba Pirot Filip Socek svojski je prionuo na posao. Kako sam ističe, ima po znacima navoda odličan materijal. Treba uskladiti sve detalje, jer veruju u ove igrače. Posao nas trenera je, imamo svoje filozofije, slažem se, ali i ja sam došao na da tako kažem, selektiranu ekipu. Na meni je sad da se ja prilagodim njima, i oni da se prilagode meni i da probamo da izvučemo maksimum iz ovoga što trenutno imamo, a rekao sam i na startu, evidentno je da ova ekipa posjeduje kvalitet. Socek će na klupi košarkaškog kluba Pirot debitovati u subotu u Pančevu protiv odlične ekipe Tamiša. Jedna vrlo, vrlo ozbiljna ekipa sa dobro podeljenim ulogama i vrlo se dobro zna ko šta radi na terenu. Vrlo su nezgodni i za skautiranje, samim tim i za igranje. Trener Jovičić je već dugo u klubu, neki svoj sistem je postavio, tako i dovodi i selektira igrače koji mogu to da isprate, i za sad im to dobro ide. Vezali su dve pobede, što kaže, dočekuju nas u nekom pobedničkom ritmu. Na nama je da probamo da ih iznenadimo. Složite sa mnom, pobeda će biti iznenađenje za sve, ali opet ponavljam, mi ćemo se truditi da donesemo bodove iz Pančeva. Meč će propustiti samo centar Matović. Što se tiče zdravstvenog bitena, trenutno je samo Matović odsutan, nije na treninzima. Svi ostali igrači su, hvala Bogu, spremni i nadam se i motivisani da što kaže, probamo da iznenadimo Tamišu u Pančevu, što će biti vrlo, vrlo teško. Utakmica Tamiš košarkaški klub Pirot igra su u Pančevu u subotu od 19 sati.